Da li se pitate da li imate tajnog obožavaoca? Da li vas izluđuju svi ti mogući znaci da se nekome sviđate, ali niste sigurni da li je to tako? Danas ćemo pričati o nepobitnim znacima privlačnosti. Sledi 8 znakova da je neko tajno zaljubljen u vas. 1. Ponašaju se drugačije prema vama. Da li se ta osoba ponaša drugačije kada vam je u blizini, u odnosu na to kako se ponaša u prisustvu drugih? Da li primećujete naglu promenu u ponašanju kada se vi pojavite? Možda postaju radosniji i pričljiviji ili ipak tiši i povučeniji. Ako neko počne da se ponaša drugačije u vašoj blizini, to može da znači da mu se potajno sviđate. Mogu se osjećati nervozno ili zbunjeno, ne znajući kako da se ponašaju u vašoj blizini. Sljedeći put kada vidite tu osobu, obratite pažnju kako se inače ponaša, a kako se ponaša kada ste vi tu. 2. Pokušavaju da vam se približe. Da li želi da vam bude u blizini? Da li se čini da uživa u vašem prisustvu? Čak i kada nema ništa da vam kaže, voli da bude blizu vas ili da vas posmatra sa strane. Možda ta osoba nalazi razloge da vas vidi ili se pravi da vas je slučajno srela u nadi da će privući vašu pažnju i podstaći razgovor. Ovo je naročito jasan signal ako je ta osoba inače stidljiva i malo priča. 3. Uvek prvi pokreću razgovor. Da li vas je ta osoba pitala za broj telefona? Ili da vas zaprati na društvenoj mreži? Da li vam piše ili vas zove na telefon prva, čak i kada nema ništa važno da vam kaže? Ovo može biti jasan znak da je ta osoba zainteresovana za vas. Iza potrebe da bude u komunikaciji sa vama i da vam bude bliska, ta osoba u stvari želi da vam se približi i da provodi više vremena sa vama, jer joj se sviđate i jer ste joj zanimljivi za razgovor. 4. Gledaju vas iz prikrajka. Da li obaraju pogled kada vam se oči sretnu ili gledaju u vas kada misle da to ne možete da primetite? Oba slučaja su znaci privlačnosti i toga da im se možda sviđate, ali su previše nervozni ili stidljivi da vam saopšte kako se osjećaju. 5. Smeju se pokraj vas. Da li ste primetili kako se ta osoba više smeši u vašoj blizini? Da li se to dešava više kada je sa vama nego sa drugim ljudima? Može to biti i stidljivi osmeh koji pokazuje da je ta osoba nervozna, ali i srećna što vas vidi, a čak to može biti i široki osmeh od uveta do uveta. Obratite pažnju na osmeh i da li se tako smeju kada vas vide, pričaju sa vama ili o vama, jer je to onda zaista jasan znak da ste im privlačni. 6. Često vam daju komplimente. Da li ta osoba obraća dosta pažnje na vas? Da li je impresionirana svakom malom stvari koju vi uradite? Ako je očarana vama i obasipa vas komplimentima, to je lak pokazatelj da joj se sviđate. 7. Nastavljaju razgovor. Jedan trik da saznate da li se nekome potajno sviđate je da se isključite iz razgovora. To možete učiniti suptilno, glumeći odsutnost, radeći nešto drugo dok razgovarate. Možete da pišete, da gledate u telefon ili razgovarate sa nekim drugim u grupi da biste vidjeli kako će ta osoba reagovati. Ako ta osoba pokušava da nastavi razgovor, onda kada bi mnogi pristojno taj razgovor napustili, to znači da joj se sviđate i da je ta osoba željna vaše pažnje i želi da nastavi da priča sa vama. 8. Trude se da budu tu za vas. Da li pristanu na sve što im zatražite ili vas često pitaju da izađete do grada? Da li otkazuju ili pomeraju svoje sastanke da bi bili sa vama? To znači da ste toj osobi zaista bitni i da vreme sa vama ima prioritet. To je čvrst znak da je toj osobi stalo do vas. Da li ste primetili neki od ovih znakova od vašeg tajnog obožavaoca ili ste pak vi ti koji ispoljavate sve ove znake nesvesno? Recite nam u komentarima ispod i hvala na gledanju.